Lazara. A Svetski dan igre uvek je 29. aprila, to je dan rođenja Žana Žorža Novera, velikog reformatora igre koji je rođen u 18. veku, tačnije 1727. godine. Tako Svetski dan igre svake godine odaje počast Noveru, utemeljivaču najlepših principa igre, istovremeno čuvajući od trajnog zaborava njegovo ime i delo. Aleksandar Ilić, koreograf, naš je gost. Dobar dan ili dobro jutro, Aleksandre, kako god, ne znam kada ste se probudili. Za mene je dobro jutro, ali za naše gledaoce i dobar dan i dobro jutro. Da, može. Aleksandre, vi ste imali zapravo vaša prestižna nagrada Terpsihora. Tako je. Terpsihora, sad sve zavisi ko kako akcentuje. To je prestižno udruženje profesionalnih baletskih igrača. To će biti održano, ako se ne varam, danas. Danas, za koji sat? Ali vi već znate ko je dobio nagradu, tako? Ko je pobedio ove godine? Evo, ako mogu samo jedan mali uvod, ja bih želeo da čestitam svim kolegama Svetski dan igre, pogotovo baletu Narodnog pozorišta u Beogradu i Novom Sadu, kolegama pozorištu na Terazijama, Bitev Dance kompaniji, učenicima svih baletskih škola i posebno studentima Instituta za umetničku igru. Na dan igre se obično priča o igri i treba da se slavi igra ne samo danas, nego uopšte svakog dana treba da igramo, ali treba da se priča i o nekim problemima koji se dešavaju. Na tome, naravno, na neki način važnost udruženja da se bavi rešavanjem, ili ima dosta problema profesionalnih igrača kao igrača nezavisne scene. A naravno, jedna od najlepših možda manifestacija našeg udruženja je upravo dodela ove prestižne nagrade Terpsihora, koja je ove godine pripala Tomi Križnaru, solisti baleta Narodnog pozorišta, a specijalna pohvala mladoj igračici, vrlo talentovanoj Maši Anić. Evo, ja im i ovom prilikom čestitam. U jedan čas danas u Muzeju Narodnog pozorišta biće i svečana ceremonija ove nagrade. Koliko to njima znači, Aleksandre? Sad kad kažete jeste prestižna nagrada, ceo život su nekako posvetili igri i sada kada u ruke dobio tu prestižnu nagradu, koliko to znači? Da kažem jednu stvar, ona donosi jedan mali finansijski moment koji nije, mada je značajan i zaista se zahvaljujemo Ministarstvu kulture Republike Srbije. Bez njih ne bismo mogli da organizujemo ovu manifestaciju. Ali prvenstveno im znači zato što dolazi odlukom od kolega koji zapravo odlučuju o ovoj nagradi i to je žiri koji je svake godine sastavljen od eminentnih predstavnika svih oblasti umetničke igre, klasičan balet, savremena igra i narodna igra. I zbog toga mislim da im zaista na taj način znači jer su privilegovani da su kolege prepoznale njihov trag u toku jedne godine. A ono što je svakako važno da, kao što smo prošle godine imali dve ženske dobitnice nagrade koje dolaze iz polja savremene igre, ove godine smo dobili zaista najmlađe laureate, umetnike koji su tek na početku svojih karijera i to vrlo ozbiljnih karijera, već su do sada pokazali impozantne rezultate. I to onda njima mnogo znači, posebno kad su na početku karijere. Spomenuli ste, Aleksandre, žiri, tu je bio tročlani žiri, da li se on menja iz godine u godinu ili uvek ostaje isti? Spomenuli ste podršku Ministarstva kulture bez kojeg ovo ne biste mogli da organizujete, jel? Tako je. Što se tiče žirija, žiri se menja svake godine i sastavljen je dakle od 3 člana. Mi naravno obavezno uzimamo predstavnike iz sve 3 oblasti umetničke igre, dakle da bude ravnopravno. Ove godine je žiri delovao u sastavu Miloš Vulović, solista ansambla Kola, koji je inače bio i predsjednik, evo jedan džentlmen koji je predvodio 2 divne dame, Milicu Bijelić, ne treba predstavljati posebno veliku prima balerinu srpskog baleta i ne samo srpskog baleta, nego i na prostoru bivše Jugoslavije, i Mijonu Petrović, koja je došla iz oblasti savremene igre, bavi se koreografijom, performansom i ona je zaista neko koja je već ostvarila velike zaista i rezultate i zapažena je ne samo kao igračica, nego i kao koreografkinja. Dobro, Aleksandre, mnogo je lepo što ovo organizujete. Zaista prestižne nagrade, kada je reč o nagradama i neko privatno priznanje da ste nešto dobro radili za sebe i za balet. Kako danas
mislim za koreografiju, ajde moram tako da kažem. Kako danas mi u Srbiji gledamo na balet, na izvođenje raznih koreografija, jel podržavamo, jel ne podržavamo, kako to sve izgleda? Pa evo, sad se vraćamo na početak našeg razgovora. Ima dosta problema, naravno. I ja ne bih sada samo se fokusirao na klasičan balet. Objedinio bih i savremenu scenu i nezavisnu scenu i umetnike koji su zapravo samostalci. Tu zaista postoji veliki broj i niza problema oko nekih zakonskih uredbi. Ne bih sada, naravno, na ovaj divan dan da naše gledaoce možda, ali važno je znati da se mi borimo zapravo za naš prostor i za neko bolje mesto u našoj zemlji. Mi imamo, dakle, i probleme sa odlaskom u penziju. To je taj večiti problem i večita tema, ali ne samo kod nas, nego i na prostoru regiona, pa se nadam nekako da ćemo zajedničkim snagama doći do nekog dobrog rešenja. Fokus na umetničkoj igri u Srbiji je izuzetno, kako da vam kažem, skrenut. Popularna igra. Mi smo talentovana nacija za igru. Imamo zaista jedan divan ansambl Kolo koji nas divno predstavlja. Imamo 2 nacionalna baleta. Imamo prestižni, dakle, musical, teatar, pozorište na Terazijama i Bitev dance kompaniju. Mi stalno govorimo mlada, savremena dance kompanija, ali već toliko imaju staža iza sebe i nagrade i predstava da su sada postali jedno nezaobilazno mesto gde se gleda možda najbolja savremena igra. Ono što Terpsihora svakako svake godine skreće fokusa, to je da se ljudi koji dobiju nagradu laureati, ne samo oni, nego i umetnička igra, zapravo medijski dobro promoviše i da se, eto, bar tog 29. aprila, danas je 28. Da, sutra je dan igre, da. 29. aprila zaista priča ceo dan u umetničkoj igri i tim povodom, evo, pozivam naše gledaoce da sutra pogledaju predstavu u Narodnom pozorištu Gusar, koja je nedavno izvedena premijerno, a Bitev dance kompanija u Bitev teatru sprema isto jedno lepo iznenađenje, novu premijeru u koreografiji Tamare Pjević i Jakše Filipovca, Alpha Girls. Verujem da će biti interesantno na oba mesta. Da, dakle, tako ćete sutra obeležiti Svetski dan igre predstavama, jel da? Tako je. Pa ja bih voleo da svi malo zaigramo sutra i ne samo sutra. Mislim da je igra nešto što je jedan, da tako kažemo, jezik koji može da komunicira sa svim nacijama, jer je neverbalan i pokret se najbolje razume. Dobro, dobro. Aleksandre, kakvi su još dalji planovi? Šta pripremate tokom leta? Ima li odmora ili radite vredno? Pa, znate šta, odmora uvek mora da bude malo, ali priprema se, dakle, Institut za umetničku igru priprema Festival Sola koji će izaći 26. maja je otvaranje svečano. Divne imamo ove godine goste, o tome ćemo sigurno pričati malo više tokom maja. Završna predstava koja će biti izvedena krajem juna i u Novom Sadu i u Beogradu. I ono što je interesantno da će isključivo izvoditi, dakle, ženske igračice, izvođačice, jedna, evo opet Alpha Girls, jedna ženska energija. A posle toga, dakle, jedna mala pauza preko leta kada se završe prijemni ispiti i upisi na Institut za umetničku igru. Sezone u pozorištima igrači se malo odmaraju. Planirane su neke turneje. Ove godine po prvi put organizujemo nedelju savremenog plesa u Sarajevu, koja upravo nastaje u saradnji sa Institutom za umetničku igru. Koleginica Nataša Hajdarević i ja smo organizovali jedan, eto, novi festival i da se prosto na neki način taj naš region poveže. A Podgorica, odnosno ansambl baleta u Podgorici koji je osnovan prošle godine, će premijerno izvesti novu predstavu, novu premijeru u koreografiji Saše Evtimove, Mediteraneo. Tako da ja mislim da ukoliko putujete i po regionu, uvek ćete imati prilike da pogledate neke dobre predstave. Uživam u igri. Da. Hvala mnogo, Aleksandre, što si bio naš gost. Čestitaj pobednicima Terpsihore, Tomi Križnaru, na ovoj prestižnoj nagradi i vidimo se ponovo kad budete organizovali opet nešto ovako prestižno, da ispratimo sve što ima veze sa Institutom za umetničku igru. Aleksandar Ilić bio je naš gost. U 13 sati biće specijalno uručena nagrada Tomi Križnaru.